Prihvati. Što? E, ovi kovčarci mogu vas otvore. Ali su prazni. Ne deli se, Miloš. Okej, polako, ovdje može lako da se padne izgleda. Okej, ovo je ogromna kocka od obsidijana. Ničega? Od obsidijana. Hoće li mi neko prihvatiti, ljudi? Pošalji meni. E, ovdje nema ničega, sve su pokupili. Do not enter. Vrati mi mač. Znači, upadamo. Da. Vrati mi mač. Čekaj, ovaj kovčeg je pun stvari, kupim sve. Šta ima? Svašta nešto ima. Da vide. Svašta nešto ima. Kupi. Aha, kako krademo ljudima stvari, čak. Aj, kupimo obsidijan ovaj da se teleportujemo okolo. Tako, to je dobar način da odeš daleko. Čoveče, gledaj šta ima sve. Da odeš u nether daleko. A sve mogu da uzmem, jote. Sve mogu da uzmem. Dobro, ajde. Imam 7 nekih talonovih glava, kovče. I ja isto, vrati. Čoveče, koliko talonovih glava ima ovdje. E, ljudi, hoćete preživjeti tu gore. Ja sam pao. A, neću, vrati. Ajde, čekaj, da ja pošli. Vrati, šta ima sve, čovjek. Nexen. Čekaj, da prihvatim. Prihvatio sam. Uđi ovaj kovčeg, kovčeg ga kupiš, što ti treba. Kak je ovo krasno. Wow, brate, gledaj šta ima sve, čovjek. Ne znam šta da skupljam više. Nija. Ja sam pokupio nekoliko glava ovih. Da poređam okolo, radi for. Šta ćeš to? Radi for. Aj, u stvari ne treba mi te glava, vratit ću ih. Okej, ja vratim sve što mi ne treba. Šta mi ne treba, čovječ, nema mjesta u kovčegu više. Ja sam sav zlatan. Ja sam pokupio dosta uglja, imam enchantment table. Okej, ovo mi ne treba, ne treba mi ni ovo. Ne treba. E, samo nađite dobra, looting. Ovo mi ne treba ništa, ni ovo, ni ovo, ni ovo. Lider ove glave ću da zadržim. O, ja ću CD da uzmem ih. Vidi hranu neku baci, neka konjina. Ja imam hrane sad dosta, imam 42 piletine pečene. Zlato, da. Šta će mi zlato? Da, ugalj će nam ljudi trebati dosta. Jel mi valja glava? Ne. Valja. Pogledaj mi glavu. Ne valja. Moja je bolja od tih vaših kosturskih gluposti. I nabavili kost. Jel piše kosturska glava ili piše da je nečija glava? Ne, piše zombie head. Okej. Kao private do not enter. Pa vrate, ko da mi je rekao, come loot my stuff. Čekaj, pokupio se neke kovčege. Čekaj, može on da su uništava ovo ovdje? Ako može, a može, onda mogu pokupim sve ove glave ovdje. To. Divim, a gdje ste vi sad? Evo, kupim. Uzao sam glavu, Evo, ja sam uzao neku... Neku ovaj... Opa. Čekaj, da li će mi budu onakav kad stavim? Ja ću ono na vrhu. Eto! Kakav mi je glava? Creeperova. To. A dobijete Steve-ovu glavu. Okej, ja ću... Da. Ja ću onda zombije uzeti. Aj, svi da budemo različiti. Da ide! Ti uzmi ovog plavušana od ide ti uz Odel. Koga? Ovog ovdje ide ti uz Odel. Aha. A ja ću... A ne možeš. Što? Dobiješ Steve-ovu glavu, najobičnije. Nema veze, vidiš da sam ja dobio ovog... Kako si? A isto je nečija glava. Evo je. Vidiš da može. Tako. Ja ću onda ovu vampirsku glavu uzeti. Ajde, ti uzmi vampirsku, to može. Koja fora, čovječe. Ajde da dobiđem ovo mjesto dobro. Vidite što sam lep. Ko zna šta smo sve propustili. Ovo ovdje može da se otvori, ali je prazno. Evo jednu, emo. Facu. Da. Da vidim kakve sve imam. Lider, to mi ne treba. Veseli, to mi ne treba. YOLO se zove, crkvu da bog da. Ovako, ja ću napravim jednu rupčagu. Vidi, ne mogu da rušim ovo. Kako ne možeš? Ovo okolo bi trebalo da može sve da se... Čekaj, koji su ovo kovčezi? Prazno je sve, bio sam sad. E, super. A ako je prazno, da tu stavim stvari koje mi ne trebaju. A ne mogu vjerujem da niko pre nas nije... Kako smo mi došli ovdje, beš?
popeli su uz vodu, da, popeli smo se uz vodu. Če gdje mi sad pik? Ovu da bi trebalo da ide po mapi do nečega. Evo ovdje ima kovčega koji su prazni. Če gdje još ta još ima? Prazni kovčezi. To je to. Prazno. To je to što ima. A što su moćne ove maske? A, brate, vrh su. A ja sam slomio nečiju glavu, ali zaboravio sam da je pokupim. Nema veze. Bolje mi stoji, neću emo da budem. Evo ovaj ovdje ima neke stvari, u njemu ovaj je prazan. Ali nema ništa posebno. Ništa što, i ova dva su prazni. Kao ovaj vodi ka farmi. Sve ću glave da skupim koje će mi trebati. A što ti treba i sve te glave? Onako, ko da mogu da se maskiram za žurku. Dobro. A lidero, nemoj biti skeleton, budi onaj pederčić. Jeste, budi onaj plavi. Onaj... Najlepše ti stoji. Okej, kuda sam ja pošao? Ne znam nije. Tražim valjda izlaz. Okej, hoćemo da napravimo... Omašili ste peć sa 64 čelika unutra. Wow, brate. Super. Ja imam nepečenih 6. Ako nađete ovaj enchanting table, kažite mi. Ja imam to. Imaš? Imam. Ajde dođi ovamo i postavi ga. Dođi ti do mene ovdje, dođi. Aha, gdje si, čekaj. Gdje si otprilike na ovdje? Samo se teleport. Mi smo... Tamo u onoj sobici za kočege. Da. A, čekaj, sad se to postavio. Evo, gdje si. Aha, ajde, pratit ću te, ajde. Kaki si, sa tom glavom. Gdje da stavim? Bilo gdje. Evo ti ovdje. A, dobro, ajde. Al teo sam da ga okružim. A ne, ne trebaju nam leveli. Hoću samo da imam level 1-2 na ovim. Što? Na čeličnom. Što? Znako. Radi nove. Čisto radi boje. A, da si ja. Ajmo ljudi, šta da radimo? Evo ja već pravim ovdje. Ljudi, a ja nemam hrane. Ja imam dosta. Evo, 4 jabuke. Kakve sad patofne da obojem. I kako počeo mi koči odjedno, je li vama malo? Ne. Meni nije. Sad ću kada, ne znam, sad ću malo da smanjim. Stavimo ovo na fast, pošto mi ne treba sad ovdje i... Okej, knjige. Bookshelf. Bojice, da. To sam potpuno zaboravio. Ima li neko od vas flint? Ja imam. Daj mi. Ja ne. Što? Daj mi jedan samo. Nisam samo kako stojim. Nije ti loše, brate. Bro, znate da nije. Daj mi. Za šta ćete? Trenaj. A flint, imam dva, čekaj. U nekom se, u ovom su kovčegu, ovom ovdje. Evo, uzet ću ja, okej. Ej, u tom ima isto jedan. Aha, uzao sam jedan mitra. Da li ima još neka bojica? Luk, da, luk sam nabavio, strele mi trebaju. Ja nemam strele, imam, u stvari, nemam strele, ali imam luk. Našao sam strele, 42 strele. Odlično. Ej, ajte za mnom. Ček da vidimo šta nam treba, šta ne. Ja sam... nabavio i... tucu ovog stone bricksa. Šta ćete? Okej, ajmo ovamo. Nekoga, ne. Napravio sam portal. E, to. Šta će nam portal? Pa da idemo. E, kakve pikove imate vi? Slab. Imam jedan iron pik običan. Meni je pik fortune cats. Meni je običan iron pik. Nema ništa na njemu. U stvari, ja dva imam. Taj... čelični i zlatan mi je taj forču. Ajmo kroz nether da putujemo zato što je brže, znaš, kad napravimo i tamo jedan portal. Okej, ali ček da se otarasim svega što mi ne trve. Okej, ovako mi je oklo. Evo ga ovo crveno ovdje. Uff. Al ne vjerujem, di ima ništa. A, ti si neks. Aha. Da nemaš zelenu boju, mogo sam da obojim ovo moj odelu zeleno. Ima kaktusa ovdje, negdje.
tu, nema tu. Ima u tom jednom kopčevu. Evo, 7 kaktusa. Ajde, napravi boj, dofarbam u zeleno i idemo. Super, dobio sam level 1. Pik na level 1, Unbreaking 1, super. Meni se sviđa oklop, jes da je mogao bolje biti. Uuu, ja ću uzeti jednu zelenu, samo mi ostavi. Evo, prvo mi ostavi. E tako. Aha. Da dobijemo ovako neku boju. To neko uzeo zelenu od mene? Ne. Ja sam uzeo. A mamu ti je. Kako je mamu? Gledaj, ne mogu da verujem. Shit. Okej, okay, ja sam spreman. Znaš mi se sad ne sviđa ova boja. Ovo je lepše. Ne mogu ja da da ide, pazi. Čuo sam da se pali teren. Eh, tako, ajmo. Aaaa, ja sam uzeo. A daj da tebi ne treba boja, ti imaš onaj zlatni oko. Drži, gde si, drži, daj. Gde si. Što to držiš u ruci, vunu? Vunu, da. Šta će ti? Onako, drži. Drži. Daj vunu. O, hvala. Šta can we go now? Yes, we can. E, si nabavio još ovih... Imam 37. Odlično. Imaće dovoljno za 2-3 puta. Stotiš li već? Evo, ja sam u nederu. Okej, okay, ajde da odmaknemo malo u nederu. Ljudi, jeste pogledali baš sve sobe? E, a gledaj, ovo nas je vratilo na onaj portal od malo pre. E, pa je... Zato što je bio u blizini, moramo da odmaknemo malo. Okej, okay, onda ćemo ići kroz nether, tako nam je brže. Da, ja. da. Kako beše, koliko se beše računa? 16. 16 u netheru... Ne, jedan u netheru, 16 u stvarnom svijetu. Aha, okej. Okay. Znači, koliko ja vas bude? Pratim. E, ljudi, ja ću na ovom serveru još da igram. Posle ovoga. Pa, sad kad si pokupio sve što ti može zatrati ikada. Znači, i meni kupiti, ljudi, zato ne volim ovakav server. Pa, mora je da sakriješ tamo... dobro kao onaj lik, ali onaj lik nije baš sakrio dobro. Nije očekivao će neko da se teleportuje, razumiješ? Aj na ovaj fortress, pa ćemo ovuda desno. Ja sam pošao preko ovoga. Crni skeleton. Ajde, dobijemo i njegovu glavu. Oh, yeah, let's go. Okej, okay, ajde, pa se vi teleportujte do mene, ja ću napravim ajde, ovde. Ajde, da nas ubije. Ja ću da napravim. Ko ima beš onaj super mač? Ja. Nexen. Poju govom. Evo, mislim da smo prešli baš dosta. Gledaj, pao je, bro. Ko je pao? Nije bacio masku, ne vrim se. Ko je pao? Posto sam postavio. Aha, okej. Okay. Crni. Ajde, ovdje ću da napravim. Ajde, aj tu baš. Ovdje ću napravim portal. Ali da bude okrenuto suprotno od onog. Znači, da bude okrenuto ka tebi. Mhm, ovako. Ne, ona je išao ovako, ovaj mora... E, sad se nam upasti. Ovaj mora da ide ovako. Koliko beš ide? A što trošiš to sve? Ne treba ti sve to. Tako, da. Dobar. To. Tako. Pa nećemo se teleportovati milion puta, šta? Da li ćemo se opet stvorimo u nečijoj kući, ali... Bilo bi lepo. Ali da ne dođemo na isto, ne? Pa ne, smo ne možemo doći na isto. Super. Gledamo na drvetu smo. Super je, brate. Okej, okay, ovaj nije ničiji, ovo je sad naš portal. A ovo je naš, pošto samo naš. Pošto se stvorio na drvetu, da. Šta ćemo sada radimo, ljudi? Ja ću krave. Krave skuplje. Okay. Iako imamo mnogo hrane. Nema veze, ubit nekoliko. Uskel. Jaj, nismo uzeli enchanting table i sve stvari što su nam trebale. Ovdje se stalno glave dobijate, dobio sam još jednu glavu od skeleta. Super. Okej, okay, kuda ćemo? Ne znam, ajde, a tri zapet. A sve neke ludačke koordinate. Pa mislim vidi koliko on sam dobio sam glavu. A pogledaj molim te ovaj plus. Imam recimo. 5 glava. Vidiš li plus koliko? 4, koji je ovo broj? 4, 5 miliona. 4 miliona. Skoro 5 miliona. Ček da nas ne ispravljaju. Koliko je daleko to od spona, znači...
5 miliona kocki. Mnogo. Sa metara. Da, u suštini 5 miliona metara. To je glupo. Steve je visok 1,6 metara, a ne može da se provuče ispod 1,7 metara. Pa evo, 1,62, znači prcvoljek. Ovdje ima još krava. A, jel, evo, kad ih ja, nemojte ih vi ubijati, pošto one, kad ih ja ubijem s ovim mačem, ispečenu hranu dobiješ. Da. Ja ću samo da ih oslabim, ajde. A ne moraš iz jednog... Ali treba mi experience. Aha, pa onda ubiš. Ja volim experience. Ja volim experience. Oj, sa. Izvini, alo. Nemoj, ja te ubijem, šans neće. Ovaj, kuda ćemo dalje? Ostavi Davide, malo mi se požavim. E, ajmo pravo obuda, vidiš džunglu ovamo. Vidim, ajde. Koliko li je... Bilo bi lepo da bude dan. Sad će valjda još. I da ne laguje. Još neki minut. Aha, vraća me samo nazad. Ej, mene vraća isto. Ok, mislim mi neće više hrane trebati do kraja života. Imam 28 od krave ovog mesa i 40 od kokoške i imam jedan kolačić. Ja imam jedan keksić što sam nabavio Davidu da dam, ali on me ubio. Nema keksića za Davida onda. Nema. Postaće još deblji. Gde ste, jeste? Gde se nalazite? Ja sam tamo. Krenuo ka džungli. Vidiš li mene? Pogledaj me. Evo me, desno. Aha, tu skoro. Okej. Ajde, dođi ovdje. Gde ste vi? U džunglu, u Inđi. E, vidiš li nas? Ja vas vidim. Životinja. Vidim vas. Ovo je prelaks server. Dođeš, uzmeš nekom stvari, ubiješ 500 životinja. Da, brat. I gotovo. E, da, baklji bi nam trebalo. Ja imam baklji. A mogu da napravim gomilu još. I ja isto. Evo ti, Veso. Evo. Ne, hoću ja da pravim. Evo, ba bacio sam tih. Bacio hoću ja da pravim. Bacio sam ti. Tako. Sve je tako. Ne mogu da koristim. E tako. Oh! Vidite šta sam našao, ljudi. Šta? Ugalj. Ugalj. Tako je, veseli. Ko experience da kupim. Koji što samo zbog experience. Okej, okay. Kuda će to ćemo li idemo dalje kroz džunglu da vidimo šta ima na drugom kraju. Čudovište. Gde bre? Spao sam ti život. Samo kontrola. Ljudi, trebalo bi da pečemo. Šta? Pa meso. Ne moram, ja mislim ne moram. Meni je ispečeno, ja dobijem ispečeno. Pa ja moram. E, ajde da postavimo našu mušku jazbinu ovdje. U rupi to je, može. Uff! Ujebota sam se usao od ovog Davida. Evo ti ga. Alo bre! E, nemoj da se ubijemo. Skinuo si mi 5 health-a, da. Za malo. Ne seri! Znam ti, skinuo si mi 3. Ide. Kreni se. Kreni se. Šans. Okej, okay, ajde. Ovdje nam je, znači, sklonište. Da. Od tuge. E, evo nam kočezi. Da se zna koji je čiji. Ovako. Šta će nam kočezi ovdje? Pa, ako imamo višak stvari. Čiji je čiji? Moje je ovaj gornji najviše. Okej, okay, moje u sredini. Ajde. Ako se Davi, naravno, sa tim slaže. Naravno da se slaže. Pa ja nemam ništa, dostavim u kočezi. Alo, ja imam pun inventory. Meni nije pun. Evo imam ovo, dostavim to. Imam, dostavim ovo. Ovo. Evo jednu liderovu glavu. Tako. Ok, ajde vi specite tu hranu, onda će bude možda i dan, ajde. Pa da idemo kroz džunglu. Trebalo bi nam... Evo ću da napravim 3 peći. Ajde. Da što pre završimo. Ista formacija. 4-4-2. 4-4-2. Meni to ne treba, ja ću da napravim... kako se peša ovo zove? Enchanting table, da. Taj kurac. E, Nexen, treba će mi tvoj obsidijan. Koliko? 4. Jo, nije valjda 2 dijamanta. Trebaju ti dijamanti? Ne, trebaju mi 2 dijamanta. Aha. Što? Pa za enchantment table. A, pa da, jeste, 2. A pa idi kopaj ovako pravo jedan. Doli, naći ćeš jedan. Ne ozbiljno, aj se klajmo. Pravo ovako dole nalaziš jedan. Gledaj ovo. Koji je?
Pa, prokopah rupen upadoh u... E, ajde, lideru budi ovdje, idem... Koliko ide ovo, e? Biću ja ovdje zbog hrane. Okej, ja ću dobit, idemo u pećinu dok se vi pečete tu. Ajde, okej. Ajde. Ko nađem dijamante, daću ti za tegu. Nemoj tražiti, evo, kupit ću dijamante. Kupit ću 9 dijamanata za samo 3870. Ne, dolazi u se. Mrzim ja kupim ovaj metal i ugalj, iako ima dosta. Ajde da postignemo neke cilje, vidimo što još možemo. Bik, $5. Krađa. Šta nam još treba? Treba nam... Znaš kolika pećina, znači nisam treba odavno... Treba nam slika, ljudi. Nisam odavno vidio ovako veliku pećinu. Gledaj, creeper. Creeper. Koliko pošto? E, dobio sam glavu od creepera. Dobijaju se stalno glave, ne znam što. A sad ću ostavim ovu glavu mjesto ove, e, tako. Sad ljudi, mi snimamo sat vremena. Nema vezi. Sad snimamo, a? Super. Koliko to izađe epizoda od 15 minuta? Oko. Možemo samo serijal u ovoj epizodi. Ajde, ajde, prihvati. Tako. Samo ovom serveru, ne ovoj epizodi. Nema veze. Biće pa to 5, 6, 8, 25, nije bitno. Nismo mnogo ništa ni uradili na ovom serveru, mislim šta smo malo jesmo. Proputovali i pokrali. Pokrali, to je najvažnije. Ove, znaš kako je čudna pećina, kao da je neko već bio vuda, ali ostavio sve stvari. Vidite šta sam nabavio, ljudi. Da dole, dole, da dole. I ovo, vidi ovo. Opa, bravo. Čoče, ove glave se dobijaju svaki čas. Kaže se Davide, ojsa, ojsa sa. E to bi treba... enchant to. A šta si dobio? Nabavio. Nabavio. Šta si nabavio? E, Davide, stojiš mi u mjesto, jesi malo mrdnu. Ovo me zove. E, hvala. Šta još malo. Iza ovoga? Opa! Idemo! Beacon! Se to majka čuje, Davide. He, Davide, priča na telefon. Davide, skloni se od mikrofona. Davide. Skloni se od mikrofona. Jesi lud. Nema ništa iza. Ne mogu vero. Pa jest. Šta? Alo. Samo vič, alo. Od čega se sastoji Davidov razgovor? Alo? Gledaj, upadoh u lavu. Upao sam u lavu, ne mogu vero. Crkni. Gorim. Gorim. Ja tamo nabavio koficu s vodom. Tako. Osta sam živ. Ko da sam znao. Ko je tamo? Zalo. A Davide, ugasi mikrofon, volu jedan. Ne mogu. Čekaj. Trežito sam na ovaj poziv. Ko je pokrenuo poziv? Ako si pokrenuo poziv, izbaci ga iz poziva. Nema vez, neće valjda duga. Valjda. Ne čuje se toliko. Ali je dosadan. Kad nije? A, ne znam. Šans. Oh, yeah. To je čekolika pećina. Ovo je onaj tip pećine što normalno izgleda kao pećina, a pun stvari, ah. ne, nego pun stvari, znaš. Obično. Pa ti bude, ali velika i kolika čoveč prostorija. Znaš, ovakav tip pećine ti bude drago što istražiš. Ljudi! Mojim. Alo. Šta je? Mojim. Šta je? I must go. Gde? Napolje. Napuštaš epizodu. Proći ću... pored tebe. Napuštaš epizodu da bi igrao fudbal. Kucnut ću ti na prozor. Nemoj kucati na prozor, ne da tata mu ga kucati na prozor. Ozbiljno, poslaću njega jednom. Pribit će vas. Koga bre? Tebe. Aha, ne, ništa. Ozbiljno, nemoj kucati, vrati, nerviram. Ajde što da vidim, Ajde, napusti poziv da vide. Dragi gledalci, ja se izvinjavam zbog... Ne seri, daj da neće pa, niko gleda ovo osim tebe. Neće, a? Što? Ajde. Što? Ajde, ćao. Zato, ajde, da što ti ne valjaš. E, super. A daj, no. No, fuck. Aha. Brate, šta si ti sve pogubio dole? Hahaha, ne mogu ga verujem. A kako me nije teleportovalo na spawn, ukucao sam spawn. Zašto trebaju 2 sekunde? TPA... Ves... Čekaj, reci mi da si tamo. Nema veze, možda su neke stvari preživele. Možemo Davidove stvari da uzmemo glave ove neke. E, jest.
Jel njegov ovaj posljednji dole, jeste? Aha. Ajde, uzet ću ovu jednu zombi glavu. Uzet ću. Čekaj, imam li ja oklop? Čekaj, sad ću da ti napravim oklop jedan. Ma, ja idem da uzmem one moje stvari. Znaš gdje si pogina? Pa, ne. Joj, a dead point sam isključio. Dead point. Ajde, čekaj da ti je napravim oklop. Čekaj, imam. Zombi glava, okej. Okay. Ajde, napravi neke stvari, ono, piki to, čisto ono što će mi trebati do tamo. Znam od prilike gdje se nalazi. Ovo. Šta si napravio, šta je ovo? Sad će, ček sam... Šta ti ovo? Samo da mi se učite. Šta je ovo, alo? A, to je magija. Vlaška. Ajde, daj mi. Evo ti ovo. Daj mi neke stvari još, što mi... Još... Uj, ajde. Još ovo i ovo. Eto, daj. A ti se slaže. Uz daj person. Mi, daj mi pik, ja. E, slušaj. Evo tebi... Ovo ovako, i ovo ovako, pa pravi šta ti treba. I ovo ovako, pa ti radi šta hoćeš. Evo ti dva leba, tri. To mi treba, trebam jedan mačić. Čini da li mogu set home? Ako možeš, bilo bi dobro. Mogu. Odlično. E, tako. Ja idem. A idem ja s tobom. U avanturu. Ok, bukvalno ću probati da obiđem sve onako kako sam... Ček, din, stani, gdje si? O, tu su. Ok, pokušavam da obiđem sve onako kako sam... obišao bio malo pre. Dalje. Da li sam ovuda išao bio? Čini mi se da jesam. Jesi upao u duboku lavu ili u plitku lavu? Ne, u plitku lavu i mislim zato da... Da su mi stvari možda neke preživele, pa... Na dobrom sam putu, čini mi se. Vamo, nisam išao, pratim baklje u suštini. Ali, problem je što sam ih svuda poređao. Prošao sve. Kuda sam išao ovuda? Jeste, ovdje sam poginuo, ali nema stvari. Ajde da vidim, gdje si poginuo i kako si poginuo. Teleportuj se. Neću, pa ja da poginem. Nećeš, pomerio sam se od glave. Teleportuj se s tobom. Neću. Dobro, u suštini postavljao sam ovaj đavo da pređem preko, znaš. Ali nije ga uračunao da sam ga postavio i zalaguje i propadan kroz... Ovdje si se slomio, a? Pa gdje si? Evo me, tačno iza. Kopam uglje. Gdje je tačno izađao, ja ti ne vidim. Ne vidim ti ni slovo. Ova lava... E pa sad, da li je to ta lava? Ne verujem da to ta, ja sam pored ove lave gdje sam poginuo. Ali lag me je ubio, nisam ja poginuo što sam upao. Brate, šta je ovo puno svega i svačeg, ovo više prelag server. Ali možda uradiš šta god hoćeš za 3 dana. Minecraft dana. Da. Što je najgore. Evo gledaj, sve smo uradili što bi nam inače bio problem. Hranu, oklop, rude, jako oružje, jako oruđe. Nabili smo glave razne. Vajelo bi da imam baklju nekom. Idem, sorry da... Aj, ne moram. Ima lave. Idem ipak da pokupim neku baklju moju pa ću... E, zezaš me. Šta je bilo? Preskočio sam u lavu i registrovao je da sam upao u lavu. E, pa to sam ja malo prije uradio isto. Dobro, ja sam imao koficu s vodom, tako da. E, pa ja nisam. Kupio sam za 50 centi. Ćao, mama! Šta to Miloš viče? A, nešto. Zar se glupio nismo dogovorili da Miloš yes. viče? Neće. Miloše. Alexa. E, pustit ću mami ovaj video pa nek gledaj kako psuješ Miloše, sram. Sam da te sam po svojoj volji psuješ. Niko te nije teral da psuješ. A gledaj, jedno kad imam gomilu stvari, sve izgore u lavi. To je sasvim normalno. A kad imam 50 komada zemlje i cobblestone, tad preživi skoro sve. Kako je zanimljivo kopati ugalj.